Veoma je bitno, ljudi, da u narednim godinama ostvarimo dva cilja, da sačuvamo celovito Srbije i Kosovo i Metohiju, u čemu je i za nas izuzetno značajna podrška upravo predsednika Baseskoa i prijateljske Rumunije, koji u Evropskoj uniji zastupaju taj stav svom snagom na jedan izuzetan način, ja to veoma poštujem. I drugo je da upravo i odemo u Evropsku uniju, baš kao što je tamo danas i Rumunija. Da bismo sve to ostvarili, mi moramo na nekoliko ključnih mesta, ključnih tačaka da insistiramo u narednom periodu. Mi moramo da insistiramo da se Srbija zaposli, da Srbija ima, da građani Srbije imaju dobro zdravlje, da se borimo da znanje bude uvek poštovano, da se borimo za razvoj, za investicije u nove puteve, u novo povezivanje i da sve to obezbedimo time što se borimo protiv lopovluka i korupcije. Bez toga nema ni boljih puteva, nema ni znanja, nema ni zdravlja, nema ni poslova. Korupcija uništava sve te ključne tačke našeg razvoja. To su stvari moj program za ove izbore, našim jezikom, narodnim jezikom rečeno. Nema tu neke velike mudrosti, to je jedino što danas Srbija treba da uradi u narednih 5 godina kako bismo dosegli i bolji život i sačuvali integritet ove naše zajedničke zemlje.